ajde, snimi nas onda. Evo mi tu jednog borca, podrapani hlad, pa daj ga snimi, molim. Nemoj! Ne, ne, ne. Zuvira me da namignem. Šta je, s naše desne strane, ravno ispred nas, vidi se naš nadvožnjak, mali, mali, skroz mali dim. Polako krećemo lijevo. Nalazimo na jedan šumarak u kome je jedna i do nje 50 do 100 metara udaljena druga zgrada. Tu već počinju položaju jugoslovenske armije. To je jednostavno četnik. Da. Prvo nas zove, ovdje pa onda. Kad došli zašli? Ova daska. Viće danas Bariša, čuješ, viće Bariša danas, meni Mario da smo se moramo svaki sat predstaviti. Da viće on Mario danas da duže motorovali. A? Kad je Mario danas duže motorovali. Evo, sad kad vidiš šta se radi. Da, kad vidiš šta se radi. Da, kad kod je cigare prešao popio. Ja sam tri kutije popio. Tri kutije. Šta se stavio to odbrinu? Imaš. Razumijem, gospodine Zakoviću. Sad, Stražić. Nije ovo, to nije ovo. Ovo je dva. Nije po partiju. Že, druže, a? Daj, čuje. Ja Bariša zadužen, reci. Zapiši da si zadužen. Može. Evo, neću prijeti. Isto, vrlo se prudali. Prešu. Ajde da vas lipa na zlojci. Ajde da vas pravim. Ajde, daj, hvali, opali nas trojicu. Ajde, zadi nas trojicu. Daj, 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 nas trojicu. Daj, štuci nas. Te ovo crveno, a? Da, zelja piše, tamo te ti Zagreb mora znati. Nisam, ja sam sudi. Ajde.
Ajde, brate, nema moje, ti se pokuši. Dobro, tu do stola, može. Čuješ? Ej, reški! Ajde, ajde, ovako. Ajde, ajde, ovako. Ajde, ajde, ovako. Dobro, tu do stola, može. Ajde. Čuješ? Ej, reški! Ajde, ti Jurica, daj odi tamo. Ti. Indijanac jedan. Čekajte još malo. Staviš ruku na blicu. Dobro, Zagi, ajde ti ja snimi, snimaš, ajde, ne mičiš te. Daj, mene je pusta. Sam smiješno. Kure, čovječe, lego na cestu ovaj ga snajperom tuče, ali neće se slikati. Majke mi čuče, jebe živo se. Ja se imam miđušu, znaš pa da. Mario! A nema ti, ali zakon svi puše kaj sad, što je... Mario, krešo. Preko me. Da. Ali ovoga... Šir, vidi. Stani s ove strane i radite. Ovo je srce. Da, pa sam. Viđi, to u bazi da mi trebalo da imaš na kursa što je potrošača što je na živadu potrošača.
Jebote, Bog, dve legende. Šta? Nisam mi učenci, Bog, ponašao sam... Pa ne, puno se zavljava, puno se zavljava. Ko se zavljava? Ne, ne, ne. I on ide da se zavljava. Neću da... Thank you.